Dame i gospodo, poštovani predstavnici medija, nalazimo se u blizini ušća Tulovske reke Južnu Moravu i ovo područje čini jedno od najnebezbednijih kada je poplava u pitanju. Mi smo prepoznali taj problem plavljenja kuća i useva u okolnim selima, pa smo u saradnji sa javnom preduzećem Srbija vode, nakon brojnih sastanaka i pregovora, preduzeli sve potrebne korake kako bismo izgradili vodoprivredni objekat koji će zaštititi ovo područje. Podsjetit ću vas da smo za eksproprijaciju kao grad dali 25 miliona dinara, zatim smo započeli izgradnju rasvetnog kanala u dužini od 2,2 km, što možete vidjeti sa moje leve strane, odnosno sa desne strane. Izgradnja ovog vodoprivrednog objekta je iznosio 45 miliona dinara, grad Leskovac je finansirao 25 miliona dinara, a Srbija vode 20 miliona dinara. Povod današnje konferencije je početak radova na izgradnji savremenog mosta u funkciju ovog kanala, koji će iz budžeta biti plaćen 27,4 miliona dinara. Raspon mosta je 17,9 metara, širina je 10 metara, a kolovoz 6 metara. S obe strane mosta nalazit će se pešačke staze širine 2 metara. Rok za izvođenje radova je 90 dana, izabrani izvođač je HSV iz Vlasotinca. Završetak ovih radova osigurat će usevi domaćinstva stanovnika Žižavice, Badnica, Guberevca, Donjeg i Gornjeg Bunibroda, Mali i Velike Grabovnice, Mrštana, Bobišta, naselja Ančiki i Bratmilovca. Osnovni cilj svih ovih investicija, a vredno je preko 100 miliona dinara, je sprečavanje i preventivno delovanje da ne dolazi do poplave i da sva ova mesta, kao i krajnje terminalne tačke kojima sam rekao, a to su Ančiki, Bratmilovci i Bobište, koje su kao posljedica punjenja Tulovske reke i Tulovskog kanala došlo do izlivanja čak i tih udaljenih mesta, na ovaj način ćemo završiti proces koji je, kažem, 100 miliona vredan i za 90 dana očekujemo da konačno ovde bude završen most i da omogućimo da ta voda prođe ispod mosta. Zamolio bih izvođača radova malo više o tim tehničkim stvarima. Direktor direkcije nema potrebe da govori, pošto izvođač radova voli više priča kao i ja, pa može, izvolite. Pa ništa, evo, ja sam Jovan Cvetković, direktor HSV-a. Znači, mi smo izvođači radova na izradi mosta, kako i predsednik naveo karakteristike mosta, a s radovima smo otpočeli 31. augusta, rok je 90 dana i most će biti u funkciji kanala koji je završen. Znači, na ovaj način se obezbeđuju sva naseljena mesta nizvodno, pa mogu da kažem i uzvodno odavde, od nas, od puta, obezbeđeni od nekih budućih poplava. Takođe, znači, obezbeđujemo i ova sledeća naselja prema Leskovcu, Mrštane, Bratmilovce, kako je to igra do naših naveo. Inače, radi se savremeni most, i rok je 90 dana, mislim da očekujemo lepo vreme s obzirom da je leto bilo promenljivo, tako da računam da ćemo do kraja godine i ovaj most pustiti u funkciji i da će kanal, znači, do kraja godine biti u funkciji zajedno sa mostom. Ako imate neka pitanja, evo, mogu slobodno da odgovorim, to je to. Mene interesuje šta se dešava sa ovim putem kroz naselje, podrumi, koji su rokovi, da li će se to ispoštovati, šta je to generalno? Pa iako nije teo direktor direkcije da odgovori, on će biti toliko ljubazan i srećan da vam da odgovor na to pitanje, da ne mogu da odolim, da ga ne zamolim da to kaže. Vaše pitanje se tiče investicije koja je u nadležnosti Puteva Srbije, javnog preduzeća, ali mi smo u komunikaciji s njima. Ono što je njihova ideja, odnosno njihov cilj, da početkom sledeće nedelje već imaju asfaltiran kolovoz kroz ulicu Sime Pogačarevića, odnosno tamo negde do pruge. Posle toga ostaje drugi sloj asfalta, njihov rok je 19. septembar i iz njihove priče, odnosno potrudit će se da ispoštuju taj rok i da saobraćaj bude pušten do tada. Ono što je po ugovoru bilo obaveza grada? Mi smo završili radove na vodovodnoj mreži, završili smo radove na kanalizacijonoj mreži. A kako teku, jel po planu teku radovi u ulici Ivana Milutinovića? Vidimo da se dosta toga već uradilo.
Radovi se izvode u skladu sa projektno-tehničkom dokumentacijom i u skladu sa ugovorom. Za sada je dinamika dobra, imali smo neke male izmene, nastavili smo radove i očekujemo da to bude u roku i završeno. Hvala. Ja samo da kažem ovako da je možda... Samo još. Imaćemo dve konferencije, znači završetak tih radova na relaciji, znači Vlasotince, odnosno sam početak kad se završava Stajkovci i Gložani, gde počinje Leskovačka opština, to je prvo selo Enomanica, sa dva prelepa kružna toka, sa vrlo savremenim pešačkim i biciklističkim stazama. I kao što vidite, to će biti investicija koja je skoro vredna preko 2 miliona eura. Što se tiče ovog drugog pitanja za vodovodnu kanalizacionu mrežu, grad je ispunio tu obavezu. Imali smo i što se tiče električnog napajanja, pošto su one stare bandere bile bukvalno na putu, odnosno mi smo proširili gabarite tog puta, ali takođe bi mislim da je dovoljno da napravimo jednu konferenciju, da posetimo preduzeće MK, do sada to nijedno nismo uradili zvanično, zato što je sada prvi put došla, pardon, kanalizaciona mreža do njih. Znate, kad imate jednu dobru fabriku i dobrog proizvođača koji je bio čak i spreman da napravi ugovor sa Kinezima da se izvozi velika količina mesa, ali nemamo mi tu količinu, kvalitet imamo, mislim da takvu pažnju zaslužuje da i vi budete prisutni da taj deo ozvaničimo, ali očekujemo u nekom narednom periodu da nastavimo tu kanalizacionu mrežu da ide i ka stočnoj pijaci, zbog toga što smatramo da i tamo trebamo da omogućimo ljudima koji tamo rade savremene uslove. Kada radite one planske dokumente i PGR-ove, i vrlo ko se je dobro razumio to, uglavnom su to arhitekti, inženjeri, recimo, prosto je neverovatno da je napravljena proizvodnja mesa sa one sadašnje naše leve strane, kad imamo prema gradu, on bi mogao lako da dobije tad u ono vreme sve moguće dozvole, ali PGR negde mora da pravi granicu, granica je upravo bio put, tako da sa desne strane, iako je to nekih desetak metara dalje od grada, bilo je mnogo teže izdejstvovati dozvolu. Tako da ima tu uvek te administrativne barijere, neke od njih se menjaju na bolje, neke su i dalje statične, ali ono što je bitno da one probleme koje decenijama imamo, polako ili sigurno ih rešavamo i omogućavamo ljudima da mnogo bezbednije rešavaju probleme. Znate, kada nekada zakažemo konferenciju za poplave, onda mnogi novinari nemaju vremena ili mogućnosti da dođu, a onda kad se poplavi samo jedno domaćinstvo, jedna kuća, onda bukvalno svi samo pišu o tome, što nemam ništa protiv i treba se piše, ali treba se piše i šta je sve urađeno da do toga ne dođe. I pri tome, koliko imovinsko-pravnih odnosa nisu rešeni, koliko je ljudi kad su se doseljavali u tim naseljima koji su sada gradska, to je Čiki, Bratmirovce, Bobište, tamo mora da znate bilo najjeftinije zemljište. I ljudi su kupovali zemljište i onda su uzimali prostor, ne razmišljajući o tome koje su posljedice kada napravite kuću na sred kanala ili kada napravite ogradu tamo gde će biti prirodna barijera kasnije da omogućite protok vode na pravi način. Mi ne želimo nepravda koja je napravljena, da jednom nepravdom sad ispravljamo neku drugu nepravdu, ali pokušavamo da ublažimo posljedice ranijeg života i ranijeg ponašanja. Pri tom uvijek moramo da budemo svesni da su ti placevi bili 10 puta jeftiniji nego placevi na drugim mestima. I sada svi traže potpuno jednake uslove za život, pri tome su zauzeli veliki deo parcele koje pripadaju gradu. I mi, ono što smo pričali na gradsko veće i gde smo javno mi izašli u javnost, a neki novinari preneli sa pravom, to je veliki broj presuda gde grad ogromne sume izdvaja. Ja ću pokušati za sednicu koja je zakazana za 8. da neko od naših znači ovlašćenih predstavnika iznese i vidjet će da su to rešenje kad su pravljene ulice 70. godina, 80. godina i da sada mnogi mladi advokati upravo na taj način zarađuju novac, ne boreći se kao neki poznati advokati, mladi, ambiciozni, marljivi koji svojim radom i zastupanjem pa čak i nekih kriminalnih grupa, ali rade svoj posao, brane svakog, nego idu na to da nešto što je rađeno 70-ih, 80 godina i gde su ljudi za
uzeli parcelu i gde su divlje sami probili put da bi mogli da dođu do svojih kuća, sada traže odštetu od grada. I znate, grad možda podnese velike opterećenja, ali konstantno napad sa svih strana i očekujući da samo grad plaća i pri tome grad mnogo puta dobije sudske procese, pa opet zbog toga što to druga strana nije dobila, nema mogućnosti je platiti, bilo to osnovna škola, bilo to srednja škola, bilo to neko preduzeće, opet se svede da to grad plati. Pokušavamo da tu neutrališemo, ali za sada su nam naše mogućnosti male, ali zato radimo na tome da do tih poplava, oštećenja, materijalnih gubitaka bude što manje. Može još jedno pitanje, može. Tu poslednje vreme retko... Može. Kako poslednje vreme, pa stalno se viđamo. Pa, ali ne, samo vas slušamo, nemamo prostora mnogo da pitamo. Pa to je odlično. I treba da me slušate. Na kraju i treba da slušate, znate, vidite, grad i građani dali poverenje, znači treba slušati, znači da dobro radimo. Slušamo vrlo pažljivo, evo nešto malo da pitamo. Interesuje me kako je stanje u gradu i da li inspekcija kontroliše ove mere koje se tiču COVID-a s obzirom na svu ovu situaciju i ovo insistiranje vlade da se pojača taj nadzor? Komunalna inspekcija, ponovit ću, mi smo nasledili 10 komunalnih inspektora, sada ih imamo samo 7. Objektivno za naš grad sa 144 naseljena mesta, sa 1052 kvadrata kilometra potrebno najmanje 30 komunalnih inspektora da bi to moglo da funkcioniše na pravi način. I to pričam u normalnim okolnostima kada nije COVID. I nezavisno od toga, inspekcija daje sve od sebe, pri tome imate mnogo građevinske objekte koji se rade, imate neke objekte koji vrlo brzo nastanu, a nemaju sve moguće dozvole, pa morate i to da kontrolišate. Imate otpor, su mnogi navikli da žive ono komunističko vreme, gde su firme mogle da rade, pa sada naplatit ćemo preko aneksa ugovora, naplatit ćemo sudski i tako dalje. Ali ono što nas raduje, da mi smo imali samo 6 pacijenata juče u Leskovačkoj bolnici, ono što nas raduje da nema prijema, ono što nas raduje da nema pozitivnih slučajeva, ali istovremeno se obavezuje da budemo obazrivi. Kao što vidite, dok sam držao konferenciju, imao sam masku, sada sam čuo, sam završio i bio sam na fizičko stojanje dovoljno od vas, ali samo na taj način možemo da regulišemo na pravi način. Neki ljudi i dalje misle da je to olako. Imam čak i neki poziv od vaših kolega za proslave, za rođendane, svadbe i tako dalje. Ne znam koji je broj gostiju, ali sigurno moramo biti mnogo obazriviji. Ovo je samo zatišje, ovo je samo relaksacija, ovo je samo odmor, a tek nastupaju dani gde je virus i aktivniji, proaktivniji, hiperaktivan, tako da trebamo samo regenerisati telo, uzeti što više vazduha i sunčevih zraka i pripremiti se za jednu tešku i napornu zimu. I smatram da ako budemo odgovorni, kao što smo većini deo vremena bili, da možemo da prevaziđemo i da već za godinu dana bit ćemo mnogo relaksirani, naročito kad počne vakcina da funkcioniše i da se primenjuje i da se implementira. U nekim zemljama već nezvanično čujem da to polako počinjeti probni radovi, reakcije traže da se i očekuju se nus pojave, ali sam ja optimista kada ceo svet je udružen i kad je nauka sa istim zadatkom, rezultati su neminovni. Da li je podneta i jedna prijava protiv onoga koja nije poštovao mere? To bih vas zamolio da pitate načelnika odeljenja inspekcijskih poslova, ne bih teo da dam pogrešne podatke jer ih ne znam. Dobro, ok, hvala. Sad nezvanično, odgovor na to pitanje izgleda niko ne zna. Pa oni mora da, oni koji podnose prijave, mora, tamo je koristio, tamo nije bila vanredna situacija, hvala Bogu nije bilo neki epicentar da se to proširi. Družili su se na drugim mestima, pre svega na novim objektima pored Keja, šetalište, obrznice koje smo takođe mi uradili. Bili su čak i pored onih toaleta koji smo savremeno postavili zbog toga što je oplemenjen prostor, klupice, osvetljenje, održava se higijena, vidim da veliki broj stare populacije i mlade su prisutni, što znači da ono što smo napravili u funkciji, ljudi su malo se izbližili na taj način, bez obzira na fizičku distancu, počeli se više druže, upravo u vreme kada ste vi i odnosno moja generacija šetali, postojalo to Leskovačko korzo, ljudi mnogo više bili okrenuti međusobnoj komunikaciji nego mobilnim telefonima, iPhone-ima i ostalim svetskim čudima. Hvala. Hvala i vama. Može samo da se vratimo na ovu temu još. Osim ovog kapitalnog projekta što se tiče odbrane od poplava, koliko ove godine sredstava namenjeno za te namene, šta je, ne znam ko može da odgovori, šta je rađeno, možda i da se vratimo u neku godinu
ranije? Pa vi ćete imati konferenciju, ne bi o tome, već sutra, kada je u pitanju linija mulja i linija vode i gradski kolektor. Znači, vi imate fabriku koju smo mi završili. Kad neko piše na nekom sajtu ili komentari kako su neki drugi počeli, ja se vraćam u vreme pre 7 godina gde je bila tu prosto jedna velika njiva koja čak nije bila ni žicom ograđena. Apsolutno ništa. Znači, završena fabrika linija vode 10,4 miliona evra, kompletno završena, urađena, nije puštena u funkciji zbog gradskog kolektora koji je imao dužinu 5 km i 500 metara, a od toga 10% je samo bilo u funkciji, sve ostalo je bilo van funkcije i nekoliko miliona evra je propalo. Počeli smo intenzivno da radimo liniju mulja, gde je objektivno završeno 90% i sutra ćete vidjeti neke najsavremenije balone koje se već nekoliko dana pune gasom. To izgleda onako i vizualno, fantastično, futuristički i vrlo moderno. Već su juče završene, ali sutra je završena ona faza. To je investicija od 497,5 miliona dinara i imamo kolektor, pri tome evo imam sreću, tu je i Maja arhitekta, tu je gospodin Buda koji su zadužili za tu oblast, tako da je taj gradski kolektor je negde 464 miliona dinara i on je negde više od 50% završen. Postoje i tu problemi, jer da je lako, onda bi i Beograd, Niš, Kragovac i Novi Sad takođe imali fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Mi smo peti grad po veličini, a prvi koji će zaokružiti taj sistem planirano je kraj 2021. godine. Recimo, trenutno imamo problem dvojno napajanje električnom energijom koje je potrebno dođe do tih fabrika. Pri tome je ranije 2012. ugovor napravljen između Crne Trave i grada, 2012. bili ste PR tada gradonačelnika i sećate se tog perioda. Nažalost, ništa od toga nije završeno, 90% isplaćeno Crnoj Travi, nije realizovano. Igrom slučaja sam danas imao sastanak i zakazao da EPS može to da završi, ima kapacete, ima potencijale, ima svega, ali zašto bi završavao ako je sa Crnom Travom napravljen ugovor? Znači, ili Crna Trava treba da da definitivno odgovor da nije u stanju da to završi i da na taj način nas relaksira u smislu da možemo novi ugovor, ko će sa to da plati i tako dalje, jer gledajte, to je ogroman kapacitet, mi ćemo morati da u isto vreme puštimo i fekalnu i atmosfersku i vodu, sve da bi imali dovoljno te materije da probamo cevovod. Pre nego što to uradimo, pustit ćemo snimanje koje se radi kamerom, gde imate 200 metara levo i desno, ako nešto savremenije umeđu vremenu nisu osmislili, gde ne sme ni kap vlage da bude prisutna u gradskom kolektoru, jer na taj način, ako je prisutna voda, to znači da se negde apsorbuje i da negde se upija, a mora da bude potpuno čista cev. Preduzet ćemo sve mere, pri tome tamo gde je stari kolektor, koji nismo vadili, bi veliki troškovi bili, nego je ostao, postoji ispupčenja ili stomak koji je po 10 metara se napravio devijaciju i ušao na prostoru postojećeg kolektora koji mi sada pravimo, zato što smo mi pravili ostojanje da bude ista trasa. Zamislite, to je nekoliko hiljada ljudi gde smo rešavali imovinsko-pravne odnose, to je mnogo veliki broj šahte koje ostaju da bude vlasništvo grada, moli se da isplatite ljude. Ti ljudi tamo sade kukuruz, pšenicu, papriku, paradajz, imaju svoje proizvode koje na taj način vi trebate da dođete nekako do tih takođe šahti, znači mora da postoji prolazni put i to je posao koji, verujte, niko u Srbiji nije krenuo da radi pre nas, zato što je ogroman i zato što bukvalno ne postoji jedan dan u radnoj nedelji da ja zajedno sa Majom, sa Stanišom i sa Budom ne posvećujemo pažnju tome. Pri tome, kada još imate ljude koji su u Ministarstvu ekologije, koji nisu baš najodgovorniji i nisu baš najtolerantni, nego više gledaju da završe svoj deo posla, odgovornost da prebace kompletno lokalnu samoupravu, da ako bude u budućnosti problema, da opet neko bude kriv iz lokalne samouprave. Pri tome ne vidim krivca ni tada, ni sada u lokalnoj samoupravi, nego izvođaču radova, da budemo potpuno jasni. I onda se borimo lavovski i pri tome nedeljno pišemo dopise ministarstvu da bi imali tragove i da ispremimo se sutran, ako dođe do sudskog procesa, da to možemo mnogo efikasnije, brže da uradimo. Evo, već 8 godine procese nije završio, pri tome, po saznanju koje sam dobio od direktora Staniša Ristić, najzad je prva presuda došla u korist grada u odnosu na štetu Crne Trave. Ja sam dobro preneo, gospodine Staniš. Tako da, eto, to je jedan od najvećih
najvećih komunalnih infrastrukturnih projekata, ako dodamo tu gore fabriku vode koju smo potpuno oplemenili, SCAD sistem posmatranja, ako smo uspeli da uradimo veliki broj postanica zajedno sa regionalnom deponijom. Znate, mnogi su kritikuli to regionalnu deponiju. Pogledajte Niš, pogledajte Vranje, pogledajte neke druge ljude, vidjet ćete da je problem. Ja sam čak i danas, imate pored ideju, sećate se, u kampanji smo najavili tamo izgradnju nekih objekta, nekih prodavnica za pranje automobila. Znate, Pirot ih je odbio, Vranje ih je odbio, Niš ih je odbio. Ako naš već drugi sistem radi. Šta to znači? Znači da smo mi dobra podloga za investitore i svako je dobrodošao, ko, nebitno odakle, bitno je da ima kapital, bitno je da na licitaciji dobije prostor i bitno je da to uradi po zakonu i zakonskim normama. Znači, zamislite vi, Niš odbije, Pirot odbije, Vranje odbije, ako nas već radi drugi objekat. Znači, to vam dovoljno govori. U ranijem periodu ste imali jednu stambenu zgradu koju radi samo jedna firma, sad imate 20 firme koje rade stambene blokove i stambene ovo. Što znači da apsolutno, da li one koji je Rapin, a ima ga, zida tu, ili oni koji su iz Leskovca, ili oni koji su iz Vlaštinca, iz Niša, svi su dobrodošli i zato grad polako, ali sigurno napreduje. Nama je COVID smanjio 30% poreza. Porezi se mnogi su odloženi, plaćaće se u toku iduće godine, pomažemo i mi na sve strane. Setite se, u sred kampanje, gospodine Ivane, bilo je problem. Šta će biti s kukuruzom, šta će biti sa pšenicom, šta će biti sa paprikama, šta će biti sa malinom, šta će biti sa kupinom? Nema ko da sadi, vreme je ograničeno, limitirano, kada će to da rade? Kao što vidite, sem pojedini proizvodi koji su imali malu cenu, kao što je višnja, svi ostali su imali dobru cenu ili su imali dobar rod, manja cena, pa se to kompenzira, ili suprotno da je visoka cena, mali rod, ali kao što vidite, sve je prošlo. A setite se koliko je napada bilo sa svih strana, pa to je katastrofa, pa šta će da radite? I sve su to ogromni izazovi na koji smo dali prave odgovore i to su građani pokazali na izborima, kao što na svim izborima građani pokazuju da onaj ko radi, trudi se, završava. Da li kasne radovi na Gradskom trgu? Da, kasne. Ali pitam vas, se javio samo jedna firma na tenderu? Jeste. Jer dobila? Jer pokazala po sve toj sistematizaciji i po projektu i dokumentaciji da sve ispunjava uslove. Pa šta mi možemo drugo, da sem pišemo dopise i da kaznimo 5% od ukupne sume i da molimo, odvorimo i ništa više. Pri tome, nikada u životu nisam video vlasnika, podvlasnika, suvlasnika ili bilo šta, niti imao bilo kakvu komunikaciju. A i što bi? Radila direkcija, direkcija mora završavati taj deo posla. Moje je da svaki dan idem, da svaki dan pratim, da vidim kad se seče neko drvo, da pitam zbog čega se iseklo, tražim dokaza da je bolesno drvo i tako dalje. Ja sam izvadio 25 kruške pre 7 dana, virus ih uhvatio, šta da radim? Teško mi je, 15 godina stare kruške, ali virus napao. Kada je priča, od kog virus? Od komšije, jer komšija nije teo da prska. Tako da, da, ne, to je istina. Tako da prosto borimo se, dajemo sve o sebe, ima mnogo problema, ali čini mi se da jedan po jedan problem sklanjamo i da ono što je najbitnije, kogod dođe posle nas, rešit će taj problem. Nama jedini problem je sada objektivan, koji je to apoteka. Sutra bi trebao da imam sastanak sa vlasnikom Feniksa, tu najveći dug prema njima imamo i to ćemo da rešavamo postepeno, godinama ili kreditna linija, ali svejedno, kogod dođe u sledećem mandatu, neće imati nikakvih problema. Biće sve rešeno pre toga. Da je lako, svako bi bio gradonačelnik, svako od ovih mladih, dobrih, frednih ljudi sa prosjekom 10.0 bi preuzeo odgovornost, ali potrebno je iskustvo. I dan danas dolaze i pitaju me iskusni ljudi poput Bude, Maje i Staniše. I kao što vide, evo i danas su bili prisutni, dva sata trajao sastanak, imali su šest problema, tih šest problema, pet smo rešili, a evo čekaju me šesti problem da rešimo posle ovoga. Tako da, trudimo se. Narod ceni kad se neko trudi. Sad rezultati, to je sve merljivo, ko meri. Neko je zadovoljan, neko nikad nije zadovoljan. Nekad da mu date da on to preuzme, rekao bi, pa ja ne mogu. Sajte se oni koji su kritili za apoteku. On kaže, pa uzite vi apoteku. Pre tri, pre četiri godine je bilo, a pa nećemo. Pa čekajte, u redu je, ajde preuzmi. Jer nema mosta. Ustite, napravite most, bit ću zadovoljan. Ali niko nije teo da prihvati da pravi tako nešto. Niko nije teo praviti Ulovsku reku, 100 miliona. Niko nije teo pravi obraznicu oko groblja. Evo da vam kažem, bit će asistirana već u petak.